O ovom preparatu se puno ne govori, iako je vrlo efikasan. I kada sam ušla u sastav samog preparata, shvatila sam da je to zbog toga što preparat u sebi sadrži upotrebu deterdženta. Dakle, u samoj recepturi imate deterdžent koji morate da upotrebite. Ako ne želite da koristite deterdžent koji je hemijske prirode, onda morate da idete u potragu za ekodeterdžentom. Zato sam za vas pripremila malu modifikaciju ovog preparata. Dakle, efikasan sprej protiv smrdibuba koji danas pravimo u sebi sadrži 2 u 1. Pravimo ekodeterdžent i pravimo preparat. Smrdibube predstavljaju veliki problem i to 2 vrste smrdibuba, mramorna i zelena smrdibuba, odnosno stenica. O tome smo puno govorili na kanalu. Postoji epizoda koja vam ukazuje na vrlo efikasan preparat protiv smrdibuba. U pitanju je preparat od korijandara. Ali ovdje se sada nameće jedan veliki problem. Korijandar je završio svoju vegetaciju u bašti, ponovo ga sejemo u septembru i sada većina baštovana nema korijandar da bi napravila preparat. Zato sada radimo potpuno nov i drugačiji preparat koji je zaista vrlo efikasan, ali pre toga je potrebno da prepoznate pojavu smrdibuba u vašoj bašti. Nekada se desi da smrdibube uopšte niste vidjeli ili prepoznali, ali ćete sigurno prepoznati oštećenja na plodovima. Smrdibube mogu da budu u različitim razvojnim fazama u vašoj bašti. Recimo, ovo je mala beba smrdibuba, odnosno tek će se razviti u adulta. Zato je važno da znate da ih prepoznate da biste mogli da delujete. Najčešće pitanje u učionici jeste koja je ovo buba. Dakle, ovo je smrdibuba. Ovo je još jedan razvojni stadijum smrdibuba. Dakle, tražite zelene, crne, mramorne smrdibube u svim bojama. Vidite kako već voli da pozira. Sada u avgustu bašte su pune ovakvih stenica i vreme je da odmah, čim ih vidite, krenete u borbu. Smrdibube se nalaze na svim plodovima i rade upravo ovakva oštećenja na paradajzu. Vi imate osjećaj kao da je oštećenje nastalo zbog plamenjače, ali zbog visokih temperatura nema plamenjače, zato u bašti dominiraju smrdibube. Kada vidite ovakvo oštećenje, već je kasno da reagujete i sada ću vam pokazati kada je važno da reagujete. Ako i niste vidjeli smrdibube, vidjet ćete svakako prve promjene na plodovima. Ako i niste vidjeli smrdibube, kod pregleda paradajza primetit ćete ove karakteristične tačkice koje se pojavljuju na plodovima. I često mi postavljate pitanje šta zapravo predstavljaju te tačkice. One predstavljaju mesto gdje su smrdibube već počele da sišu sokove plodova. I vrlo brzo imate ovakvu situaciju, paradajz koji je potpuno neupotrebljiv. I naredna faza jeste upravo ovakva, potpuno trule plodovi. Često se meša sa vršnom truleži, a zapravo ovo je posljedica delovanja smrdibuba. Odmah da rešimo jedno važno pitanje. Da li možete da ostavite seme od ovakvog paradajza koje su uništile smrdibube? Odgovor je da. I to fermentacijom. Pre nego što krenemo u izradu novog preparata protiv smrdibuba, ja ću vas uvesti malo u iskustva naših baštovana, jer na našoj edukativnoj platformi Trag biljke postoje učionice koje okupljaju sada već gotovo 1000 baštovana, ima još 4 slobodna mesta. I ti baštovani iznose svoje iskustvo. Vrlo često ih pozivam da iznesu svoje iskustvo kako bi pomogli drugim baštovanima. Tako da, ako je iskustvo zanimljivo, ja to prebacujem onda u čitaonicu. Čitaonica je kao neka vrsta biblioteke gdje se čuvaju materijali za učenje. Tako da ću vam sada pročitati 3 iskustva naših baštovanki. Samo ću ih imenovati. Pročitat ću šta su one zapravo iskoristile, odnosno upotrebile koje tehnike koje su im pomogle da se na neki način reše smrdibuba. Tako smo vezano za pužev imali tribinu, tako da sada ću vam izneti nešto što podsjeća na tu tribinu. Biserka je napisala da je unazad par godina uspjela vrlo efikasno da se bori protiv smrdljivih martina, dakle protiv ovih stenica, tako što ih je sakupljala i sasvim slučajno dok ih je sakupljala u neku posudu u kojoj je stavila deterdžent, tu je posudu zaboravila. Dakle, sakupila je stenice u posudu, zaboravila posudu u svojoj bašti i tu se razvio jak smrad. Tako da je taj smrad iz te posude
odbio smrdljivube, odnosno odbio stenice, tako da za razliku recimo od okoline, ona više nema velike najezde. To je njen efikasan metod. Naša Hala je podelila svoj recept. Ona kaže da koristi pol litre vode, 2 superne kašike sirćeta, 2 superne kašike šećera, 2 superne kašike deterđenta za sudove, u pitanju je eko deterđent, i sve to pomeša u prskalicu direktno na smrdljivube i one padaju tog trena na zemlju i nema više nikakvog mrdanja, tako ona kaže. Tako da pravimo neki sličan preparat danas. Malo se razlikuje od ovog zato što ne koristimo šećer. Od pre par dana Petra kaže da je primetila da smrdljivube izlaze noću. Ona ima veliko iskustvo u borbi protiv smrdljivuba, zato što ona kaže, tačno vam govori da one napadaju sve, i paradajz, i paprike, vole bamiju, blitvu, nalazi ih na feferonama, cvetu amaranta, pa čak i na hrenu. Dakle, ona je zaista iskusna u ovoj borbi. I ono što je ona primetila po njenom sadašnjem iskustvu jeste da smrdljivube su slabo pokretne noću, tako da ih ona noću sakuplja, jednako kao recimo što sakupljate puževe, tako i sakupljate smrdljivube noću, s lampom uđe u svoju baštu i tamo gde su gnezda da ih primeti, lakše ih istresa noću. Dakle, ono što je ona primetila jeste da smrdljivube noću spavaju i da je lakše pokupiti ih, jer u toku dana one vam nekako lete, pobegnu, skaču i ne možete lako da ih pokupite u posudu. Isto ih sakuplja u posudu u kojoj stavi vodu i deterđent. To su iskustva naših baštovana, a sada idemo na pripremu preparata. Za ovaj vrlo efikasan preparat protiv smrdljivuba potrebno je da izdvojite sat vremena. Dakle, sat vremena je potrebno za pripremu pre svega eko deterđenta, i da bismo napravili ovaj preparat potrebno je da odemo po bršljan, treba nam jabukovo sirće i voda. Vrlo se posle toga efikasno primenjuje jer dobijamo vrlo jak sprej koji se direktno ubrizgava na smrdljivube i na kolonije. I prvi sastojak po koji sam došla je bršljan. O bršljanu imamo nekoliko epizoda i svi ste upoznati s tim, ukoliko ste pratili te epizode, da je jak prirodni fungicid i da od bršljana možete da pravite jako dobru juhu za zaštitu vašeg voća i povrća, odnosno voćnjaka i povrtnjaka od različitih gljivičnih infekcija. Ali sada nećemo praviti takav preparat, jer ovde ono što nama treba od bršljana jeste upravo njegova uloga u pripremi eko deterđenta. Dakle, u pitanju su saponini. Za recept nam je potrebno samo 9 listova. Možete bršljan stalno da berete, tako da ne morate praviti gomila, a možete i da ga osušite za narednu sezonu ukoliko nemate bršljan u svom okruženju. To je to. Potrebna vam je samo ovolika količina, dakle 9 listova za jedan preparat. Možete to da uberete u nekoj šetnji po šumi, izađete, dižete svež vazduh i uzmete količinu za jedan preparat. Sada idemo da pripremimo prvo eko deterđent. Jer kao što sam rekla, u ovom preparatu ili u ovoj epizodi dobijete 2 u 1. Ako niste znali da napravite eko deterđent, sada ćete naučiti, a naučit ćete kako da napravite efikasan preparat protiv smrdljivuba. Postoje različite informacije o bršljanu, ali svi ste verovatno i informisani o lekovitosti lista bršljana. Kod bršljana su toksične samo bobice, tako da nemojte njih da konzumirate. Čitava biljka se koristi za različite lekovite preparate. Čak možete da kupite čaj od bršljana u apoteci. I sada smo došli u baštu. Prvo što radimo jeste da režemo ovaj list bršljana. Ove nam drške nisu potrebne. To ide kao malč u baštu i potrebno je što sitnije da ih iseckate. Vidite ovako kako to ja radim. Vidite? Što sitnije da bismo izvukli veliku količinu saponina iz bršljana. Suv je list kao papir i ukoliko koristite svež zeleni list, tečnost će biti zelena. Ako koristite suvlji list u kasnijem delu vegetacije, tečnost će biti smeđe zelenkasta. Dakle, sada ćemo dobiti intenzivno zelenu tečnost. Ovo je dovoljno sitno.
Za ovaj preparat potrebno vam je 9 listova bršljana koje ste iseckali, jedna činija u koju ćete staviti te listove. Prelićete sa 250 ml ključale vode. Poklopite i ostavite da odstoji sat vremena. Tada ćemo da procedimo i dobit ćemo jednu tečnost koja zapravo predstavlja eko-prirodni deterdžent. Nakon sat vremena procedite i dobijete ovako tamnu tečnost od listova koji su sveži, kao što sam rekla. Nešto će biti svetlija od suvih listova i pogledajte. Dobili ste deterdžent. Upravo ova pena je ono što pere vaš veš, tako da ovaj deterdžent možete da iskoristite za pranje veša. Stavite samo u veš mašinu upravo nekih 150 ml za jedno pranje, ali sada ćemo ovu tečnost upotrebiti za pripremu preparata. Pripremom eko deterdženta uštedeli ste novac zato što se bršljan nalazi svuda u prirodi, besplatan je, dakle odete, prošetate, dišete čist vazduh i uberete sebi bršljan da napravite eko deterdžent. Drugo, zaštitili ste svoju okolinu. I treće, zbog čega smo se svi okupili danas, možete bez ikakve bojazni da napravite preparat koji u sebi sadrži deterdžent. Idemo dalje sa pripremom preparata. U 250 ml deterdženta dodajete 150 ml jabukovog sirćeta. Sada je ovo spremno za prskanje. U prskalicu stavljamo ovu količinu i dodajemo 500 ml vode. Dobijete jak sprej za tretman smrdibuba. 500 ml vode. Naš sprej je spreman i na vaše pitanje koliko dugo može da stoji ovaj sprej na hladnom, držite u frižideru nedelju dana. Svoje paradajze svaku noć isperem pod mlazom vode. Čuli ste me da mlaz vode, to je nešto što vam svi govore da se ne sme raditi s paradajzom i svi vam kažu paradajz se nikako ne sme prskati preko lista. Bukvalno uzmem vodu na sprej, odnosno na ovu prskalicu i čitav paradajz isperem dobro. Na taj način isperem tragove smrdibuba, jer je jako važno isprati njihove tragove. Ti mirisi njih privlače ponovo nazad. Kao što vidite, ovaj paradajz nekoliko noći je već okupan, jako dobro izgleda. Mislim da ovom paradajzu i prija ta količina vlage koju dobije preko lista noću zato što su visoke temperature. Očuvan je i ne vidim niti jednu smrdibubu. Ovo vam je dodatni savjet, a sada ćemo da tražimo smrdibube i da ih prskamo. Ovim preparatom možete da prskate svaku noć. Kada se borite protiv smrdibuba morate zaista da budete efikasni svaki dan. Odvojite 10 dana, ali ćete se izboriti s njima. Dakle, neograničeno možete da ga upotrebite. Bršljan je lekovita biljka, kao što sam malo pre rekla. Jabukovo sirće svakako koristite u ishrani, dakle nije agresivno. Ukoliko imate neki savjet za nas, neki efikasan preparat, podelite to u komentarima, podelite ovaj video ako vam se dopao, da pomognete svojim prijateljima ili drugim baštovanima. I ukoliko želite da uđete u učionicu, imamo još samo 4 slobodna mesta, nakon toga se pokreće lista čekanja i bit ćete obavešteni svaki put kada se oslobodi mesto.